I pozdrav ljudi, ja sam Ognjen, kao što vidite, evo nas u novom klipu, znači igramo Clash Royale. Šta ćemo danas da radimo, znači radit ćemo jednu zanimljivu stvar, pravit ćemo klan na Clash Royale, kao što vidite imamo 1283 coinsa, imamo dovoljno, sad malo me je žao da ih potrošim, ali ok ljudi, skupit ćemo opet, mislim. Pa eto, ajde, počnemo da pravimo, moram izaći s klan, jebika, opet sam klan, izvinjamo se. Evo ljudi, znači, kako će da se zove klan? To sam razmišljao, ne znam, znači, da li da stavim samo malo, da razmislim ljudi, pa da napravimo taj klan. Stavit ćemo klan, samo malo, stavit ću ime klana, samo malo da razmislim sve to. Ajmo nešto servi, neću to, glupe. Kako da stavim? Ne može to ljudi, daj da napravimo taj klan. Samo razmišljam koje ime da stavim, ajmo stavit ćemo ime, ne, samo malo neke znakove nešto da stavim, braća Srbije, tako nešto, stavit ću tako nešto i kao neko srce, nešto to jebiga, čisto iz dosade, samo da mi imam još nešto, nema. Evo ovako ljudi, upadajte u klan, znači ja ga danas pravim. Braća Srbiji, to nam je klan, imamo zastavu, znači nešto crveno-belo, nešto ili ima, evo ekstra. Ček, samo minut, ok. Ulazite u klan, samo da napišem deskripciju. Čekaj još samo, evo morate biti do 4. ili veći biste ostali u klanu. Da biste ušli, znači to, da biste ušli, još ćemo stavimo koji je manji od 4. levela dobija kick, dobija kick. Evo tačku, pa idemo. Elder, znači Elder će biti ljudi 50 donacija, znači samo da vam kažem, znači ko uđe sad, znači prvi u klan, znači ja mu dam ko lidere, znači ko prvi uđe u klan, dam mu ja ko lider. Elder 50 donacija, evo ovako, ko lider će biti samo malo, ko samo kako se piše, tako ko lider, znači će biti po 2000 donacija, znači ja sam ga preterao ljudi, to nije, znači to brate baš ono treba da nije to Elder pa da mu daš, to vam treba, znači vrh, ovo ono 2000 donacija, evo to, ajde 2000 donacija, au jebot, samo malo da nađem ovo, samo izvinjam se ljudi, čekajte izbrišem sve, moram, Elder 50 tačka, pa idemo, ko ajmo da smanjimo na 1000, tako naš čaj smanjit ću, glupo mi je ono malo, preterao sam ga, jest.
ko uđe, znači prvi klan, ja kad uđem u Clash Royale i kad vidim, znači pišite mi, ako ne uđem baš u tom trenutku, pišite mi ko je ušao prvi i to, znači da bi mu dao jako lider. Eto, tako. Samo stavim, kako beše ono, pravila, da, pravila. Samo malo ljudi, da stavim na punjač telefon, pa ću da pišem još, samo da stavim telefon na punjač i nastavimo. Znači se pravim klana, pravila, znači stavit ćemo i pravila, pravila, ajde napiši se, a ne možeš više, nema, tako nešto, moram, ajde ne mogu ništa stavim, no ajde stavit ću kao no, psova, dobro, to je ljut, ajde, nemamo više, jebi ga. Type open, class open, otvoren. Ovo ću da nađem, znači Srbija. Gde, Srbija, negdje znam dole trebalo bi tako nešto. Ajde. Srbija, gdje si tu, Srbija? Nije. Sam go vidio ja. Evo je, Srbija, ljudi. Ljudi, evo ga taj dan i idemo kret. Ljudi, evo vidite, napravili smo klan, znači upadajte u klan. Što više da imamo igrača, znači ko sad prvi uđe, kad izbacim klip u klan, ja mu odmah dajem ko lidera i to, ljudi. Eto, znači to je. Možemo samo da vidimo koliko snimam, možemo možda i betovnih. Ja sam lider, evo što možete, naravno, eto, možete vidjeti. Evo imam tu podešava nešto, samo da vidim komande, sve to. Message, dobro, eto. Znači upadajte ljudi, otvoren klan. Ajmo na jedan battle, ajde. Samo koliko snimam, 7 minuta, tamo ljudi. Znači, volio bih barem da nas ima do 15 igrača u klanu i to je za mene super. Znači, budite aktivni, to nisam napisao, znači, nemojte uđete pa punite samo klan, a ne igrate, znači, obrišete Clash Royale. Nemojte tako, znači, kikovat ću. Loše sam odigrao ovaj potez. Loše, nema veze. Loše. Čekaj da dopunim malo eliksira. Dobro, ajde skinimo malo, bravo nas. Mi idemo postavimo Baby Dragona, pa Witch, da bi moglo malo da skine. Ja ne znam šta, postavim Thompson, što vam je. Znači, ne može ni da vam priđe da koli, a postavim ga bez, nema veze, evo vidite, on mi tu postavio Valkyriju, tako nešto. Ajde malo da skupim samo eliksire. Ajde, leti si. Bravo, eto, evo kako je dobar, a vi ga ne koristite. Ajmo, puštamo. A što, je mi zabogo? Nije, malo mi zabogo net koliko smo mogli da vidimo. Mislim da ću da mu uništim kulu. Sjebat će me ovi. Sad ne možete mi ništa. Super, vidite minioni kako rešavaju. Ne može mi priđi ovdje. Tako. Ajmo sad na ovu. Napad, sam. Witch. Aj, dobijem malo više. Po 2 eliksira. I jebam sam. Izvinite na ponašanje.
Ja se to šalim, ne psujem se. I evo ga ljudi, pobjeda, tako sam si nadao. Sad ću da završim klip, evo, znači upajte ekran. Opet vam kažem. Gdje si ušao Šabane? Ljudi, to je to za ovaj klip. Ako vam se video klip, postavite like, share, subscribe. I pozdrav ljudi i čao ljudi. Samo malo da se. Ajde pući se i čao ljudi.